što se uzelo samo ove kocke i obično plazmu. Pa ne, nego brate, znaš kad sam dao Luci bez spiska onako, nisam stigao mi spisak da napravim, pa sam mu dao da mi kupi čisto nešto od zabora i da mu kažem kupi mi slatko. Jebote, a to za kurac mi se jede slatko, još kad mi bacila hranu nisam ono. Juče sam na rođen da mi uze par onih kolačića, to je. Torta mi je ostala tu, nisam vidiš i jela. Ja sam otišla u prodavnici, ni hleb, ni jaja, ni kurac, ništa. Ako ti se jedu jaja, imam jedno pakovanje, to... Ne, jedna mi se nešto, nisam nikada. Dobro, ako hoćeš imaš to pakovanje tamo. Uzimaj slobodno šta ima, nema mnogo hrane, jebi ga. Trebao sam da uzmem bar srednji budžet sebi, kad sam budala je. A nema veze, šta ja radim, nisam mala, boli me budžet. A koliko je sad? Šta? Koliko je sad? Sad. Šest. Taman 4 sata da spavam. Crko sam, kunim ti se, znači glava mi tada... Ajde, dobro što traje malo laganije. Pa da. Prošlo mi je ovo naporno, ovaj tempo što mi je bio bum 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 bum. Ovo podjela budžeta i to mi još sutra treba da delim one za žurku, znači bude li mi neko kenjao, znači napušit ću se. Sebi ostavljam 300. To od obaveza. Ja imam, ne znam da li imam 500. Ne znam, namjerno sam ostavila to za žurku. Ma ja imam kod sebe 300, što mi je ostalo sa strane, od radija. Pošto sam dao ovom bucku, kako se zove, Djoletu, 200 danas, dao sam sam... Da, dao sam Sandiju 200 sad. To je što sam uzeo i ostalo mi je 300, razumiješ. A gde sam još 300? Da, i kupio sam bio cigare pre neki dan na deti. I šta se to je da ti kaže, ne znaš šta se to je da ti kaže. Da, 300 imam i uzet ću sutra 300 od budžeta i ja imam 600 za žurku, tamo ću da pojedem dva ona pakovanja makarona da se nažderem, razumeš? Tako da sutra ću jedan obrok tokom dana da imam čisto onako i čuvam se uveče za žurku da pojedem, razumeš? I onda da bi imao ne znam kako da izgledam, opet ću da žicam tamo. Pa zato što sam budala, nisam srednja budala. Ali nema veze za to, nema za hrana ili takve stvari, ja imam. Nego... Ja ne znam šta radim. Šta opet mi se dešava to, ovdje panični napadi, znaš. Ti se desilo nekad? Dešao mi se stalno. Imam sve vreme i... kontrolišem ih jer znam kako, ali teško mi je. Ne si imala to ranije? Da, teško mi je da trpim, ali to mi je... Kad ti se dešava za stolom? Jel da? Da, ali od stres. Naprimjer, ili, evo sad ti kažem, naprimjer, sad se iznerviram nešto. I ujutru kad ustanem, ne znaš što mi se dešava, znači... Ne mogu da trpim. Znam. Ali, evo, ja iskreno da ti kažem, ti... Uopšte mi se zove glavno. Znaš što? Majke mi. Ne, gledaj, ti jesi i umeš da budeš i bezobrazna i sve to stoje, ali ti si jako slaba za ovo glavno. Ovo je mnogo teška psihoigra, znači to, ovo ti je za glavu, znaš koliko teško. Ako, treba mi se tešao. Ne, okej. Samo, pazi, ja sam ti tu, razumeš? Ali kažem ti, moraš i da naučiš... Treba da shvatim neke stvari. Šta kažeš? Treba da shvatim neke stvari u životu, znaš? Jeste, ali kažem ti, moraš i sama da naučiš i da se izboriš malo i ovo i ovo. I da ne budeš tiha, kao što ti si previše tiha. Znaš? Jesi ti generalno tiha kao? Ne mogu da trpim to, a rekla sam, pitala sam na kapi... Jer treba, ako ti daju one za smirenje,
treba da ideš neli kod psihijatra prvo. Da. Kažem, jel može, jel moguće, ali valjda treba da bude alarmantna situacija, ne znam kako da ti objasnim. Treba da bude valjda nešto mnogo lošo, razumeš, da mi je loše, da me odnesu. Ti si rekla i niči da, da ti se dešava? Ne. Popričali se niči? Ne znam. A? Ne znam što mi se dešava, znači to mi se dešavalo napolje. I kad mi je bio smiren period, ništa nije mi se dešavalo. I sad kad sam ušla ovdje, počelo je opet. Joj, brate, ja sam ti lepo rekao, ti nisi svjesna da si. Nisam ja tako, kao što misliš, slaba. Da znaš ti to. Pa znam. Znaš što mi se dešava, jer kad sam pred moj ulazak, nedelju dana ili dve nedelje, tako nešto, imala sam da ono, smrtni slučaj, kao se zove. Moja baka i deda su umrli u 4 dana, razumiješ? I to sve što mi je bilo i stres i tamo, i ovdje sad kad se odošla i to se prebacuje normalno. Ovo što mi se dešava sad. Normalna pojava, razumiješ? Znam, ali ja znam da ti misliš da si mnogo jaka i da možeš to, ali ja te gledam... Šta me gledaš ti? Ja što čutim? Čutim ne, ja... Ne, što čutiš. Iz druge... Ne mogu, ti se odmah ljutiš. Ne ljutim se, čekaj primjer, samo da umijem ovo. Ne daš da ti se kaže ništa, to je, znači, to ti je... Ne ljutim se ja, ne, nego ti kažem... Ne, što nećeš nikada me saslušati šta hoću da ti ne, kažem. Ne, ajde, slušam. Prekineš me u početku rečenice. A ja ti ne pričam loše, nego ti pričam za tvoje dobro. Slušam, ajde. Preslava si. Dobro i? A nije i samo ćete realiti. A šta ako se ugojim ovdje? A ne mislim, joj, ne mislim preslaba po kilaži, i po kilaži si preslaba. A, misliš preslaba kao preslaba, ja kao ličnost, ne. Kao ličnost za reality. Tebe će da samelje. A ja hoću da ti kažem, ja sam ti tu, ali ne mogu ja non stop da ti budem, kapiraš me? Kako da ti objasnim? Kako da ti objasnim to? Ja imam svoj način kako prolazim kroz ovaj reality i... Pogotovo što sam sebi napakao tokom protekle godine i ove jako stresne situacije i život sam usao. Ja sada ovde moram da se izborim u narednom periodu da sebe oporavim i da ja budem ja, onaj pravi Nenad, razumeš? I zato ti kažem, ja sam ti tu, ali ne mogu stalno da ti budem tu, razumeš? Moraš da naučiš da ploveš ovdje, a gledam te, žao mi... Zašto ti je žao za mene? Pa, zato što... Ne treba ti bude žao za mene. Ja, prvo, treba da shvatiš da sa time što se nosim ovdje, kao da ti kažem, što trudim se i pored to što mi je loše, na primjer, nešto, da pričam i tebi i da ti pomognem da se nekako vratiš, mislim. Znam. I to što se trudim, to govori stvarno o tome da sam ja stvarno jaka, razumeš? Jer neko na mojem mjestu ne bi podnio je to da imaš, na primjer, da ti je teško tebi i da ti je još teže, na primjer, da... Znaš što ja mislim, joj, ne daj Bože da se neko izdere na tebe, ono. Ja ne znam kako ćeš ti to boli. Ti mene toliko slavo. Pa evo, dire mi se, ti nisi bio u dva momenta kada ja tamo sam se borila za samo sebe. Ti nisi bio tamo kad sam se ja i dirala, i vikala i sve. Ja sam se iznervirala samo zbog krle na ta situacija, a zbog ljudi okolo nisam se iznervirala. Ja i takako napolje se svađam
Zamisli da ti se neko unese u lice, da te gađa, da te polije, da ovo, ja ne znam šta. Zašto misliš da nisam? Pa ti meni toliko slabo, ja ne bi mogao na tebe da dignem glas, čovječe, znači majke mi, ti meni toliko, toliko si slabaš na nešto, jebati. Mene mi je teško za bitni list, bitni osobi u mom životu, naprimjer se, razumiješ? A ti nisi još na taj stepen bitna osoba, ali si mi donekle bitna osoba, razumiješ? I sad ja, kad si ustao ti tako, pre, ono, kad sam ti rekla ja to, kad si ustao kao, ja, kao, i kad si ustao, ja neću, odmah imam grižu savesti da sam nešto uradila i hoću da se sredi odmah ta situacija, jer ne mogu da trpim to samo za bitni osobe. Znam, a nebitni osobe ovdje, ko će da mi kaže nešto? Razumem, ali nisi imala ni jednu situaciju tešku. Ma kako upala... znaš ti da li sam imala, sam ti pričala nešto u mom životu? Ne, ne, ne mislim u životu pričati ovdje. Ovdje? Pa možda imam, pa možda ću da imam neko. Ne, hoću da ti kažem, zato, ne, ne, dobro si. Ja te onda pričam zidu, punem ti se. Znači ti si toliko, ti ne dozvoljavaš slovo da ti se kaže. Ja ti pričam zato što je ovo, 4 godine sam u realitiju, pravim sranje, sve to stoji. Ali vidiš, ja mogu sa cijelim stolom da se nosim, jedno. Kapiraš? Ali ne možeš da, da porediš ti 3 godine u reality i ja 20 dana. Da, ali imaš nekog ko može da ti da savjet, a ti ne slušaš ništa. Ti mene ne čuješ, ja ti pričam, ti se inatiš meni, sećaš mi reči. Ja mogu i da ti ne pričam ništa, ali tebe će pojesti ljudi ovdje. Kapiraš, sa žvaka će ti ispljunut će te, ti si preslana. Nisam preslada. Jesi, znači, na tebe čovjek, ja ne znam, ja ne bi mogao da se izderem na tebe. Majke mi. Nisam tako kao što misliš. Pa ne znam nešto si, ne, brate, nešto nisam, si. Ne, nisam, tako čutim. Preslada. Ne, nisam tako, nisam preslada. Preslada sam, rekla sam ti za bitnu osobu možda. Preslada sam ovdje, kad sam smorana, kad mi tekne, kad se sjetim nešto na polje, onda se sjebem, a inače ovdje nešto, ljudi ništa ne rade. Okej. Ja znam šta ti kažem, šta ti pričam. Kad dođe situacija, ako dođe neka situacija, ja znam šta će biti, znam kako će ti biti. Ja ti zato kažem unapred, nisi najpametnija, i da ja si ne kažem da sam najpametnija. A sačekaj, jebote s tobom, ne može normalan razgovor, da se ovo nemoguće. Kako nemoguće? Nemoguće? Pričaš normalno mnoge stvari sa mnom. Pa ne slušaš me, nije. Ja ti pričam, prekidaš me u svakoj rečenici. Dobro, ajde. U svakoj reči. Ne znam ni šta sam sad teo da ti kažem. Nisi najpametnija. Ti da si inteligentna i najinteligentnija. Ovo je novi život, ovo je totalno drugačiji život. Ovde ti treba bolesno jak mozak. Ne treba ti inteligencije koliko ti treba izdržljivost. Psihička, znači bolesno jaka treba da budeš zove. Da bi gurala. Ti si preslaba. Ja ti kažem, žao mi je, znam, zato te kažem, upozoravam te unapred, znam, ti već imaš anksioznost, već imaš u sebi nemir, a nisi doživjela ništa vau. Razumeš? Zamisli da se neko izdere stvarno na tebe, a da ti se dernja, ko što se dernjaju ovi, ja ne znam šta će s tobom biti. A meni žao, razumeš, i hoću da ti kažem, ja sam ti tu, pa sam ti tu, ali ja ne mogu stalno da ti budem tu, razumeš, ja moram, ja svoje da radim, da plovim sve. Pa ja ne tražim. Ali zato ti kažem, moraš malo da zauzmeš neki stav, da malo živneš, brate, da oživiš. Kako da ti objasnim? Ne znam kako da ti odnosi. Biram reči kad pričam s tobom. Biram reči jer šta god, ne znam kako da ti upakujem lepo, da ti to ne shvatiš, ti odmah ovako i odeš 10 metara i hvataš se za glavu. Razumeš? Ne, i nemoj da šetaš u bademantilu po cijel dan. Odvratno izgleda. Ne šetam u cijel dan, šta ti je, idem samo kad se tuširam, idem do WC. I skidaj bade mantil, ideš u WC, skini bade mantil, sredi se. Dobro, odmah se sredim, šta? Znaš zašto ti pričam? Zato što deloš, nemoj ništa pogrešno da me shvatiš. Ja ti sada dajem savjet.
Ne, znači, ne shvatim dajem ti savjet, evo sad smo ovdje, dajem ti savjet, najdobronamerniji, kad šetaš u tom bademantilu pola dana, znaš ti kako to ružno, to se slika ružno. Bademantil je, da se ode do kupatila, istuširaš se, odeš i presučiš se i bacaš. A ne, neće tam po ceo dan? Non stop si u bademantilu. Kako? Ove devojke kad vidim u bademantilima i kad sedmo za stoji kao onako kilave i to, znaš ti na šta to liči napolje? Znaš ti na šta to liči? To je preodvratno. Nije ženstveno preodvratno, kao da si u teškoj depresiji, kao da je svet stao. Ne ja znam, ti ja kažem zbog tebe, ja ti dajem najdobronamerniji savjet. Znači, gledaj kao, evo, kao da sam ti stariji brat koji ti želi dobro jer ima ovdje neko reality iskustvo, koliko god da sam ludi polupan, kažem ti od srca. Znači, batali te bademantile, sredi se, zezaj se, živni malo, jer deluješ mnogo slabo. Mnogo, kao da te nema, ne znam kako ti je. Znam, ti to kapiraš, šta meni ovaj Kenja? Ne! Ja sam ti sad to rekao i neću ti više pričati. Ja sam ti rekao i na početku kad si ušla. Ne, nego... hoću da ti kažem da... i da, gle, sad ću da ti objasnim neke stvari. I da se desi da izađem ranije i za mjesec dana i za... 10 dana i za... 2 mjeseca, razumeš? Ja tako osjećam da treba, kako mislim da treba da radim ja, da li sam za reality ili nisam, ja tako mislim da treba. Ako treba da izađem, ja ću izaći, meni nije problem, razumeš? Ja ću ići kući, razumeš? A nije to, nego ja se plašam da ne upadneš u depresiju. Ne. To ti priču. U depresiju da padnem ja? Da. Ne. Kad se neko izdere na tebe, kad ti urlaju, kad te uhvate u mašinu i ovo, ja mislim da ti jadna ne možeš da se čupaš. Ti si toliko meni slabašna, stvarno, ja ne znam. Ne. Kad smo pričali ono, nisi uopšte, ti bila si onako živa, brate, ne znam kako ti... A ti shvataš da, kad smo pričali ja i ti, nisam, ne znam, bilo mi je lepo, kao ti kažem. U momentu, moj život je bio normalan, sve mi je bilo kao što treba. Kad si ušao ti u reality, onda svašta mi se dešavalo napolje. Znači, ne zbog tebe, nego ti kažem u moj život. Sam vidjela stvari što nisam vidjela nikad u životu, znači... Užas, ne znam kako da ti objasnim. Zašto? A? Zašto misliš? Za to sve što se izdešavalo. Užasno, znaš kakve stvari sam vidjela. A gdje? Na što misliš? Za to što sam ti rekla sad pred malo. Za baku i deku? Da, pre toga, pre da se desi to i sve to, ne znaš što sve sam vidjela. To mi je bilo stres nenormalan. Kući ne znaš šta mi se dešavalo. Nenormalan stres, znači ti kažem. I to sve što mi se desilo za 20 dana u roku ti, samo što si ušao, bukvalno 20 dana. Sve to i plus, ja još sam takva osoba, razumiješ, ja sam gledala i plus i ovo. Nervirala sam se, pišu mi ljudi, na cijela ta muka. Pišu mi još kurvo, drojo, ovo, ono, nemoj da se mešaš, on voli taru. Neka tako je stari, ja mislim, ne znaš šta mi se dešava s Instagram u request da otvoriš kod mene da vidiš. Znači, ne znaš šta mi se dešava s Instagram. Evo, živa istina. Na zdravlje. Ovo jebato, ja ću svoj osobi zubi. Muke. Ne znam šta mi se dešava, znači, bukvalno ti kažem. Sve to sam pretrpala za 20 dana. Ja sad nisam pričala ovo, evo, prvi put ti kažem. Neću da pričam ovo, razumeš? Ne pričam nikome za ovo. Prvi put ti kažem da znaš samo zašto sam ovakva sad. I kad sam pred moj ulazak, moja mama me 3 puta pitala da li si spremna, da li misliš da možeš, da li ti znaš gdje ulaziš, kao. Ja sam rekla da sam spremna. Pričala sam sa ona, moj psiholog, ona mi kaže da sam ja, vidite kako spremna da uđem u zadrugu, razumiješ? Nije te dobro procenila. Ne, ja znajte kako da sam spremna, ja znam i mislim,
Mene ništa nije. I da se svađam sad sa nekom i da se polivam. Samo znaš šta mi je strah? Gle, ja imam normalno da imam loša strana. Razumeš? E sad, ja ako, lupam, ti kažem, ako mi iznervira neko da mi izvedi iz takta, da me polije vodom ili da me udari nešto, ja vratim, ne znam što mogu da uradim, ne znam, ti kažem, jer sad ugasiš jednostavno kao ti što se ugasiš, razumeš? I meni je samo strah te stvari da se ne dese, jer sam rekla da takve stvari neću da radim, razumeš? I kod nas drugo je u Srbiju, drugo je u Makedoniju. To je Tara rekla u jednom momentu, pametno stojer, da kod nas tračevi, znaš što se dešava tamo. Sad, ko zna što se dešava sad tamo ja? Ja kad izađem iz reality, kad odem tamo, bolje da ne izađem na mjesta gdje sam izašla, razumeš? Ja znam kako je bilo Nora kad je bila u reality, kad je izašla. Svi kao, drolja, evo, ovakva, razumeš? To su ljubomorni ljudi. Kako da ti kažem, nisko budžetni za mene. Neiživejani, ne znam kako da ti kažem na srpski. Neiživejani, ne znam da li razumeš. Kad neko... Znam sve, znam šta mi ti. Ne znam, i... Znam, nego ti kažem da ovdje, znaš, ja... Ja sam ti tu, pa sam ti tu, ali ne mogu stalno da me ne shvatiš pogrešno. Neću ja da ti ja ne blemo, da se ti ja ne držim. Ali ja znam što je meni raditi naredna 4 mjeseca, 4,5, koliko god ovo traje, ja ne znam još koliko ima do kraja. Ja želim da budem ja, najbolja verzija sebe, najbolji ja. Razumeš, onaj Nenad, pravi Nenad. Pa da. Ne mogu da ti budem stalno tu, jer ja imam svoje, razumeš? Moraš. Zato ti kažem, moraš da ojačaš, brate, moraš da ojačaš, i fizički i psihički. Ako misliš da te ne pojede ovo ovdje. Znači, ovo sam ti najdobronamernije rekao, ne da ti kenjam i da ti ne znam šta, da ti do glave nećeš da me slušaš. Hoću da te pitam nešto. Ne da me slušaš kako da se ponašaš, nego ti kažem da ti sama za sebe vidiš kako sa kim, kako šta, razumeš? Ekipu da imaš i da imaš ljude koje gotoviš, s kim ti, ne možeš jednu osobu da imaš. E, prija mi Milica i to je to. Ne možeš samo s Milicom, brate, da blejiš. Razumeš? Ne, malo blejiš s ovim ljudima, malo blejiš s ovim. Sedneš ovdje, zajebaš se malo ovdje. Kapiraš? Kako ja, vidi mene. S ovim, s onim, malo s ovim, malo s ovim. Suda me ima. Ja idem. Da, suda me ima. Imam Luksa koji mi je kao burazer. Kao moj Peđa. Luks je godište mog burazera, u njemu kao da vidim Peđu. S njim sam se skapirao najbolje. On mi je ono najbliži. Kako da ti ovo... Ali sam ja sa svima tu i kome gotivi, kome ne gotivi, ja pričam sa svima, zajebam se sa svima, suda sam. Moraš to. A ne da se osavim.